Pročačkaj uši, Gari! Ja, kad je on rekao pročačkaj tu uvredu, kad je meni pao mrak na oči, ja sam jednostavno poludio i odmah u pleksu sam se sagnuo dole. Trčio onaj Milka Đelmaš, vrtio onaj šnjur od pegla i ovakvu nogu, ne dole, pobegao še za zemlju. Pa dobro, dobro, molim vas, prekinite više, ja ću poludeti od vas, majke. O, ako te ne zanima, nemoj slušati. Pa kako možete? Pa nemoj ga slušati ako te ne zanima. Bože, šta, ne znam.